Smiljana Akulić prećutala je da ima polusestru koja se sada prvi put oglasila za javnost. Reality zvezda Smiljana Akulić ima dve rođene sestre, Tijanu i Anu Kulić, za koje svi znate. Međutim, izgleda je Kulićeva prećutala za svoju polusestru koja je tek sada isplivala u javnost i progovorila o njoj. Naime, na društvenoj mreži TikTok snimak izvesne Gorane postao je viralan, u kome ona priznaje da je Smiljanina polusestra, ali da se sve vreme je stidala svog porekla, te da je pokušala da to prikrije. Smiljana Kulić je moja polusestra, ali se ja stidim nje. Uglavnom sam htela da izbegavam situaciju da me povezuju sa njom, ali ne mogu da izbegnem, nažalost, rekla je Gorana. Mnogi su mišljenja da se Gorana samo našalila sa pratiocima, budući da ona pomenutu platformu koristi radi zabavljanja svojih pratilaca, pa neki nisu ni shvatili ovu izjavu kao ozbiljno. Podsjetimo, sestra Smiljane Kulić, Tijana Kulić, doživala je ozbiljno saobraćenu nesreću noćas, a sve detalje kao i izjavu majke Marije Kulić možete pronaći na našem kanalu.